Dakle, šta je jesera? Ali doduše pre tri godine. To se dosta resorbovalo. Pa radila sam usne, sam više puta dopunjavala pomalo. Prvi put... Kao jedno pogođeno. Pa da, kao više puta pomalo, onda se resorbuje, onda ja gledam da to ne bude... A šta si stavljala usne? Hjeluron. I onda sam posljednji, pa nisam, znaš koliko, nisam jedno dve godine ništa dopunjavala na usnama, a hjeluron se inače resorbuje za šest do ne znam koliko meseci, zavisi, ume da se zadrži duže, ali on ti negde ostane, nije do meni usne, nisu takve kakve su mi bile pre 17 godina, 15, dok nisam nikad ništa radila.